Pevačica Jovana Tipšin pre nekoliko dana na Dušanovcu imala je težu saobraćajnu nesreću. Brzom reakcijom lekara pevačica izbjegla teže telesne povrede. Nakon ovog incidenta, Jovana se vratila svakodnevnim obavezama. Spot za novu pesmu sa njem opet Da si tu gotov je prošle nedelje, ali se na promociju malo sačekalo. Nakon kraćeg oporavka, pevačica je sinoć u prestonici organizovala glamuroznu promociju. Sanjam da si opet tu, da ti u sne poljubim. Moram kažem sad bez Kragne, ona je u apartmanu gore, skinula sam na par sati i evo sad hvala Bogu, tu su moji prijatelji, kolege iz sveta politike, sporta, biznisa, svako svog neki posao ima u svojom životu. Jovana je sinoć pravila duplo slavlje. Ta nedelja neka ostane u prošlosti negde, hvala Bogu, eto, tu smo svi zajedno i da proslavimo u ime svega toga i promociju i sve. Pred samu premijeru, Jovana je morala da da završnu reč. Ja sam preko montaže videla, a s obzirom da verujem ljudima iz KAD Scena, tako da nemam potrebe da ih proveravam, jer oni znaju dobro da sam ja strog kritičar. Pevačica je zagovornik ekranizacije pesama, jer kako kaže, spotovi su tu da govore o liku i delu jednog pevača. Jedno vreme nisu se snimali spotovi, nažalost, ti neki 98. žao mi što nisam snimala 99. neke, ali dobro. Po svemu sudeći, na novi muzički projekat će se sačekati. Što se tiče CD-a, ja ne znam da li ću ovaj snimati do daljnjeg, ali o tom potom vidjet ćemo, može u nekom planu bude i CD. Iako je krajem prošlog meseca posjetila Tenerife, polovinom narednog meseca Jovana će otići na još jedan, kako kaže, zaslužen odmor. Meni bi trebala jedna rehabilitacija sada. Podršku koleginici pružila je i pevačica Indira Radić, koja nam je otkrila da je jedan italijanski gradić bio presudan kada je ovo prijateljstvo u pitanju. U Vicenci, Italija, nešto pevale smo zajedno, neka diskoteka bila velika klub, ja sećam neka ovako bina bila hidraulična, pokretna, tako da je okrugla bila i onda kad smo na stejđu, ona se dizala, spuštala, pomerala i tako, baš je bilo neobično, to je bilo pre 10 godina i više. Po Indirinim rečima, humanost, vera i poštenje su Jovanine najbolje osobine. A ljudi koji veruju i koji nekako mole se, idu u hramove i čine dobra dela, nemaju ružne misli, to su po meni okej ljudi i njima može čovek da veruje i da se sa njima druži. Jovaninu pesmu još uvek nije čula, a kao razlog navodi to da je radio i televizor zamenjala novim čudom tehnike, koje joj u ovom slučaju služi za razonodu. Ali imam iPad i onda imam neku igricu koju onako, znači, u haosu sam, dakle, ne mogu da je osvojim nikako i to je ludilo, totalno. Na koji si je rekao? A ne, nije. Uglavnom su loptice, gađam ih, skidam ih, prelazim nivoje, dakle, ne znaš kako se zove, ali je potpuni haos, ne mogu da pređem nivo nikako. Sad mi onako odgovara jedna nirvana, jedno more, da odem da plivam malo, da sunčam i da slušam samo onako neku sentiš muziku. A volim i haos. Na moru volim onda. Indira će već kroz par dana moći da uživa u haos muzici, jer uskoro putuje na zaslužen odmor u Grčku. Ako ste mislili da će na ovaj put krenuti bez iPada, prevarili ste se. A otkrili smo i šta je to što Indiri ovih dana pravi velike probleme. Da ti nađem igricu koju igram. Im da li ovaj smajčić? Zumba. Dragon Zumba. Pa ninako, pa nema šanse, ne mogu da pređem uopšte. Pa nekoliko sam prešla, ali... Ali nisam osvojila. Pevačica Vera Matović među prvima stigla je na promociju. Kada je Jovana počinjala i kad su se previrale te devojke mlade koja će da ostane, koja ne u njenom startu, početku, ja sam izjavila jedno da ova devojka lepo peva i da će ona da ima dobru karijeru. I kada je ona to doživjela od mene, onda je toliko... Verovatno me i prethodno volela, ali od tada datira stalno to neko naše prijateljstvo. Boje mlađih kolega branili su Danijel Đurić i Ljupka Stević. Pesma mi se dopada, tako da u svakom slučaju sviđa mi se što opet nije ona potpuno ona komercijala. Ljupka se nedavno vratila sa Crnogorskog primorja gdje je imala seriju uspešnih nastupa, a ekipi Glamura najavila je novi poslovni projekat. Za svetsko tržište... Sad, ne bih baš da otkrivam ko je tačno u pitanju od stranih
izvođača, ali još uvijek pregovaramo u narednom periodu, u što kraćem roku idem za Ameriku. Među poslednjima u pratnji Mikija Mećeve stigla je Goca Božinovska. U čast dobrodošlice. Poslužen je i aperitiv po Gocinoj meri. Volim da pijem rakiju, isključivo. Pa rakiju bilo koju, domaću, samo domaću. Ja jako malo mogu da popijem i ne nosim nešto alkohol. Dve, tri, tu je kraj, ali volim, recimo ujutru kad ustanem, popijem dunju. Detalje priča sa Gocom, Verom i Ljupkom vidjet ćete u narednim emisijama. A kada su se svetla ugasila, bilo je vreme da domaćicu ostavimo da sa prijateljima proslavi ovaj za nju bitan dan. Sanjam da si opet tu, još jednom da te sad vidim.